Na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu za prevenciju nasilja i diskriminacije osnovna škola Branko Radičević iz Velikog Središta je za projekat Filmom protiv nasilja dobila 100.000 dinara i u njemu će učenici snimiti edukativni film o svim uzrocima i pojavnim oblicima nasilja i tako na kreativan način ostaviti traga na užu i širu društvenu zajednicu. Naša ideja je bila da snimamo film protiv nasilja, to je bio prvi naš projekat. Tu smo hteli da prikažemo na neki edukativan i na kreativan način sve ono, sve te pojave, sve te vrste nasilja koje mogu da zateknu našu decu i koje inače zatiču u praksi i da pokažemo lokalnoj zajednici i široj društvenoj zajednici kako sve možemo to da prenebregnemo da do toga ne dođe. Znači, nasilje je izuzetno sada pojava koja je raširena u našem društvu, a mi želimo recimo da smanjimo to, borimo se protiv toga, u projektu smo škola protiv nasilja, škola bez nasilja, tako da pokušavamo da damo neki svoj doprinos jednostavno time i mislimo da ćemo ovom aktivacijom, da će sva deca moći da se prezentuju i možda neko od njih i neke svoje talente da pokaže u budućnosti i kroz tu glumu i kroz scenariju, kroz osmišljavanje svih situacija, da ćemo jednostavno i mi sami uživati. Ovo nije jedina tema koju će učenici obraditi na ovaj način, jer im je na konkursu za realizaciju akcionog plana za borbu protiv droga odobreno 130.000 dinara za projekat Filmom protiv droge, u okviru kojeg će učenici snimiti edukativni film o uzrocima i posledicama konzumiranja psihoaktivnih supstanci. Sa tim isto filmom smo hteli da zaokružimo sve ono što ćemo početi u borbi protiv nasilja. Taj drugi projekat nam je doneo 130.000 u rekvizitima i hteli smo da prikažemo jedan lep vid kako uopšte ne doći u kontakt sa drogama i šta je to što i stariji treba da razmišljaju u preventivnom delovanju, kako kroz sport, kako kroz umetnost, nauku, obrazovanje možemo deci da zaokupimo i život i njihovo neko bavljenje, da nikada ne bi došli u neki kontakt sa psihoaktivnim supstancama i da bi se na taj način zdravo živelo i da bi imali zdrave ljude u perspektivi. Za sada se čini da će aktivniju ulogu imati devojčice koje su bile spremnije da nam kažu šta žele da poruče i zbog čega realizuju ove projekte. Zato što je nasilje sve češće i češće i maloletnici ga više, oni više vrše nasilje i mislim da bi to trebalo da se zaustavi. Šta ćete pokazati? Na koji način ćete vi skrenuti pažnju? Pa da je mnogo lepše živjeti mirno i u miru, da to nije lepo, da će ih društvo izbjegavati ako su nasilni. Šta se sve dešava ljudima i deci oko nas, koje sve vrste nasilja postoje, kako nastaje nasilje i kako se ono prevazilazi, da na lep način pokažemo ljudima da ne možemo i drugačije komunicirati i živjeti, da je život bez nasilja i druge lep, da treba da se ljudi bave sportom, umetnošću i obrazovanjem, naukom. Da pokažemo koliko je opasno po sebe konzumirati drogu, koliko je loše biti nasilan, kako je deci kada žive u takvim nasilnim uslovima. Hoćeš ti da glumiš u filmu ili ćeš više da se baviš osmišljenjem tih scena? Pa da glumim. Ne znam da li ću učestvovati, ali ja mislim da je... Da mi zanimljiv je film ovaj protiv nasilja, zato što se nasilje sve više koristi svuda i... Trebalo bi to da izbacimo? Da. Trebalo bi to da se izbacimo? A znate koliko su opasne droge? Pa znamo, jako opasne su, može se desiti neko opasne zavisan i onda može umreti od toga. U realizaciji oba projekta učestvovaće učenici svih razreda ove osnovne škole, koji će se uz pomoć svojih nastavnika, osim kao glumci, u filmovima oprobati i kao scenaristi, scenografi, snimatelji i slično. Izuzetno smo zadovoljni i ponosni kao škola što smo dobili mogućnost da učestvujemo u ova dva važna projekta i naročito bih istakla ogromno zadovoljstvo dece što im se pružila šansa da učestvuju u ovim projektima. Oni su izuzetno motivisani i vide prosto u tome svoju šansu da doprinesu pobedi u toj važnoj borbi u današnjem društvu protiv dva velika zla, u borbi protiv nasilja i u borbi protiv korišćenja droga i svojim trudom prosto da pokažu da i dalje važi pravilo da u malim sredinama i dalje žive veliki ljudi.
U samom procesu rada i njihovog spremanja i učestvovanja u ovim projektima, oni će sami sebi objasniti prosto šta ne treba raditi, šta je važno za bolji život, a i svojim primerom pokazati drugima koji je pravi put za sve nas. Oba projekta trebalo bi da budu završena do maja 2015. godine, a dobijena sredstva biće utrošena za foto opremu za njihovu realizaciju, ali i za nabavku sportskih rekvizita i savremenih didaktičkih materijala kojima će biti unapređeni uslovi odvijanja nastave u školi.